I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u epizodu Captain Steve-a i ljudi, evo nas posle dužeg vremena i da, odlučio sam da snimim klip i danas ćemo raditi nešto čudno, nećemo napadati u ratu, nećemo nikakav napad uraditi uopšte, već ćemo praviti klan. Nema više onog klana, sada pravim nov klan i da, hajmo da krenemo, create klan. Klan će se zvati, znači da krenemo odmah, Serbian Forces, srpske snage ili srpske sile. Ok, kada smo to završili, idemo ovako da izaberemo Beč, kakav bi mogao Beč da bude. Ok, uzet ćemo ovaj kao vatra i background ćemo staviti da bude ovako lepo. I border to još ne možemo staviti, ali ovakav badge je dobar. Sada snimamo description će biti srpski igrači morate biti aktivni sa donacijama u ratu, obavezna 2 napada, prvi će odrediti lider, a drugi po želji. I to je to otprilike. Ovdje ćemo staviti invite only, bar frequency always, ovdje nećemo staviti ništa i stavit ćemo samo 1000 trofeja da ne bude odmah. U stvari stavit ćemo 1000 ćemo staviti, dan location, Serbia. I da, to je to otprilike, napravili smo naš klan, idemo create klan. I sad ću ja pozvati svog druga da odmah uđu u klan i da ćemo mu ko lidera. I evo ga ljudi, već je ušao taj moj drugi, evo ga, odmah ćemo ga primiti i da vidimo odmah kakva je moj baza. Znači TH8 još on tu da buđi, ali je dobar lik, veliki pozdrav za njega. I da, mislim da ćemo u roku 2-3 dana skupiti malo više igrača, da odmah startujemo jedan bar, a sada njega da prebacim u co-lidera. On je bio već u prošlom klanu i mogu da vam kažem da je dosta aktivan, co-lider, ok. Evo ga, on je već co-lider, šta sam još da vam pokažem, znači, samo da mu napišem ovdje sam spojeno, ali nema veze, znači pravi mi se go wipe, dobio sam goleme pre možda otprilike nedelju dana i da, znači to je to. Znači baza se dosta promenila od kako smo snimali zadnji put, barem King je level 4 već, imam tu ADF dosta da buđim. I da, znači to je to što se tiče ove epizode, nadam se da vam se svidjela, ako jeste ostavite like, share, subscribe i uđite u ovaj klan. Poz!